Dobroveče Palić, dobroveče Subotica, dobroveče Subotica, dobroveče Sabatka, dobroveče Subotica latinicom i dobroveče Varoš Subatica. Stand-up show Šta nas je snašlo nastao je tokom prošlogodišnje pandemije koronavirusa. U ovoj predstavi Olman ne govori o bolesti, nego o svim nuspojavama koje su nas snašle tokom epidemije. Prva premijera održana je u Novom Sadu pred punom arenom Cineplexa, zatim su održane premijere u Beogradu, Zagrebu, Mariboru, Beču, kao i mnogim drugim manjim mestima i gradovima. Za kraj Olman ostavio njemu najdraže i najteže nastup pred subotičkom publikom. Za domaću publiku dodatno je pripremio i satiričan osvrt na nekoliko lokalnih tema. I onda sam evo nekako za kraj odlučio da ostavim Suboticu kao šlag na tortu, zato što je to ipak moj grad, a ajde da kažem da je neko najteže nastupati u svom gradu, pošto te, ja gde god odem, ja sam gost, neki komičar koji je došao sa strane, a kada dođete u svoj grad, većina vas vas zna. I onda je u fazonu, a kao, znamo tog čoveka. Tako da je možda najteže nastupati pred svojom publikom, ali s obzirom na to da je evo, 500 ljudi, da će da bude večeras, ja sam veoma zadovoljan i kako je to pre svega organizovano i zahvalan sam Subotičanima što su došli da se nasmeju danas. Ja volim da kažem da je ovo jedna posebna vrsta psihoterapije gde ljudi zaista rugajući se tome šta nas je snašlo, odu kući nasmejani i volim da kažem da imaju nekoliko dana antitela, ali psihički imaju antitela, jer nekako se opuste uz to, a s obzirom to ponovo da će nas verovatno snaći isto ono čemu ću ja da pričam, jer već svi najavljaju, treba će svima nama i meni koji sam osmislio, onima koji slušaju, da se sete nekada možda ovih replika i da se nasmeju i tako, na taj način lakše da prođu kroz svu situaciju.